Stefan Ostojić, 20.3, TG CrossFit. Može vreme. Sekund razlike. Ide. Thank you.
Ajmo, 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 ajmo. Tako je. Ajmo. Koliko? Hod na rukama je tvoj, ajde. Minut 15, ajmo. Deset. Tri, dva, jedan, dobar. Hoćeš snijamo tegove? Aj, samo slači. Samo tu 15 su skinu. Dobar. Ništa više. Ništa više, ajmo te druge tegove. Aj, evo. Dobar. Šest. Stavi 13. Ja ću. Zvuči samo na 13. Slišao? Pusti ovo vam. Znaš, pusti ovo. 150. 3-4 i više. Samo ga zakoči, bre. Zakoči njega sad. To. Ajde, to. Ovo je sve više, znaš. Thank you.
Ha? Kiša u znam. To je to, a?